Može da to su. Nemo. Ovo je da bi može. Može. Ovo i oni su. Oni su. Neće oni više da. Čovjek stiče. Čovjek stiče. Čovjek stiče. Čovjek stiče. Jer da se strada je sve saglasno za to. Ja to nema. Evo. Nije još. Nije još. On je sad kad tužio se. To je naš, to je naš samo naš prijatelj. Ovo može da se... Sa ovim vas...